I onda možda ti ne moraš... Ja se izvinjavam svima, ali George je zaspao i trenutno sanja da juri vevericu. Ako možete samo da ga probudite da bi prestao da... A kako znaš da je veverica? Dobrodošli nazad u Žiška podcast. Danas pričamo o korporativnoj kulturi. Iako možda ne zvuči tako, korporativna kultura je verovatno najviše zaslužna za zadovoljstvo poslom gde god da radite. Danas pričamo sa Tamarom Dimitrijević, koja je moj bivši debatni mentor, a takođe i mentor i coach mnogih ljudi u mnogim organizacijama, od velikih korporacija do malih firmi. Poslušajte i siguran sam da ćete danas saznati nešto novo. Kao i uvek, pratite nas ovde na YouTube-u, na Google Podcastu, RSS feedu, iTunesu ili gde god da već slušate podcaste. Izuzev Spotify-a to ne radi. Ajde da pričamo prvo o psihološkoj bezbednosti. Šta to znači? Ajde pričamo o psihološkoj sigurnosti. Pa sad ovako, tu... Počelo je na dva mesta u isto vreme, jedno je Google koji, kao što verovatno svi znaju, ulaže jako mnogo da istražuje sam sebe i da vidi šta kod njih radi, šta ne radi, i onda te dobre prakse prosto ono objavljuje javno. A drugi su neki američki univerziteti i oni su u stvari radili istraživanje šta pravi razliku između timova koji rade super i timova koji ne rade super. A i u jednim i drugima imaš vrhunske ljude, vrhunske stručnjake. I zašto, na primjer, ja u jednom timu radim super, a ista ja u drugom timu ne radim super? Znači, to im je bila onako polazna osnova i krenuli su istraživanje i imali su razne pretpostavke, to ne znam, evo, management stila, ovo, ne znam, nija. Feng Shui. Na primjer. I na kraju su došli do toga da je u pitanju u stvari psihološka sigurnost. E sad, šta je psihološka sigurnost? Postoji, možemo da, ne znam, stavimo link ili nešto, postoji niz pitanja, 3-4, na koje ti odgovaraš da vidiš da imaš psihološku sigurnost, ali svodi se na to da ti se osjećaš komforno da pokažeš slabost, da kažeš da nešto ne znaš, da kažeš da nešto ne možeš, da pitaš, da ono što se kaže da se izblamiraš i ispadneš glupo društvu i da niko neće da te stigmatizuje, osudi ili bilo što u timu zbog toga. E sad, kako da kažem, psihološka sigurnost se gradi, naravno, i ljudi se strašno iznenade pošto očekuju, naročito menadžeri, kad im daš ta 3-4 pitanja, oni očekuju da to kako kod mene u timu, pa kako, pa mi je feedback, pa svi smeju sve da kažu ovo, ne, onda daš zaposlenim anonimno da popune. Kada ono ispadne, nije baš tako, ne smeju baš svi uvek sve da kažu, ne osjećaju se svi baš komotno, plaše se malo šta će da kažu kolege i tako dalje i tako dalje. A šta misliš, koliko ima veze naša kultura, u smislu kao opšta kultura, ne kao organizaciona kultura, ali meni deluje da smo mi kultura u kojoj nije lako priznati grešku i u kojoj ne postoji pretrano puno psihološke bezbednosti, pa onda to prenosimo i na rad. Ja mislim da si ti potpuno prava. Ne, ali sad ću elaborirati. Vidi, apsolutno, mislim, ali vidi, da se razumemo, nije to nigde lako. Znači, ti imaš Ameriku koja je snimala ono Gordon Gekko filmove i Show Me the Money filmove i mi smo top performeri i to je prosto, znaš, individualna performans kultura. I uvek je teško, ali zato je cela poenta, ti na kulturi radiš. Naravno, ti uđeš u obrazovni sistem gde tebe neko ocenjuje. I onda ako u osnovi ili srednji školi imaš petice, onda si super, a kao, znaš, ako nemaš, onda valjda nisi. Mislim, ili već kako to ide. I naravno da to odmaže tome da ti onda u jednom trenutku, kad ne znam, napuniš 25 ili 30 godina, sad odjednom treba da dođeš i da kažeš nekom, jao pa ja ovo ne znam, jao pa ja nisam siguran, kako ću ja, izblamirao sam se, izblamiraću se, dobro. Naravno da odmaže, ali opet kažem, to je nešto što se stvara i sad je poenta u tome, ako poslodavci shvate da je to za njih bolje, a bolje jer će timovi bolje da im rade, onda je to nešto na čemu oni treba da rade. Znači, onda ti napraviš strategiju i jednu godinu, godinu i po dve guraš to kao svoju poslovnu strategiju. Znači, neće se to desiti, dođeš danas, dođe CEO ili kogod, dođeš ti u Žišku i kažeš, ja, mi smo rešili od sutra, imamo psihološku bezbednost. Znači, ne može tako. Ali hoće se, najverovatnije, dosta inspirisati ako kogod da je na vrhu pokaže
ovaj, da je, ono, pokaže ranjivost bilo kog tipa, a to je dosta teško uraditi zbog toga što su ljudi koje generalno organizacije guraju ka vrhu su alfa tipovi koji nikada ne greše, bilo muškarci ili žene, je li tako? Kao, ja sam apsolutno siguran u sve što pričam, u svakom trenutku moja svaka odluka je racionalna i prava i donesena apsolutno kad treba. Ali vidi, takođe postaje sve popularnije i to možeš da vidiš on fuck up trend, fuck up nights, fuck up, fuck up ona. E to je, na primer, pokušaj da se popularizuje i ta priča. Znači da se ljudi, i to sada rade ljudi i na vrlo visokim nivoima. I druga stvar koja je na neki način vezana za to da li neko ko, različite stvari psihološke sigurnosti, ali je vezana za to da li neko ko je na jako visokoj poziciji može da pokaže slabost, je ta priča o stalnom učenju. I onda možda ti ne moraš... Ja se izvinjavam svima, ali George je zaspao i trenutno sanja da juri vevericu. Ako možete samo da ga probudite da bi prestao da... A kako znaš da je veverica? Pa, to se kaže tako, kao u životu nije vidio vevericu. A eto, ovo ćemo iseći. Krenula si da pričaš o konstantnom učenju. Da, jer to je sada možda neki, kako da kažem, popularni i uvijeniji način da kažeš ok, mi grešimo i nismo savršeni, ali iz toga učimo i onda mi ćemo razvijati tu kulturu stalnog učenja, znači neki continuous improvement, pa je sad to način da čak, i mislim vidi, ja ne verujem i mislim da se sad odmičemo i od tog trenda, ono što ja vidim sada, kad već pričamo o liderima, ja vidim sad dva trenda. Jedno je, pomeramo se od tog trenda superhero lidera, koji je nepogrešiv, i idemo sve više i u literaturi i ovim popularnim, ne znam, TED tokovima ili gde god, idemo sve više ka tome da je ta neka ranjivost okej, da je ona zapravo dobra za ljude, što ne znači da liderima nije teško to. Ali zato sad svi uzimaju koučeve između ostalog, zato sad svi idu na te kako da ja budem ranjiviji, kako da budem pristupačniji seminare, što tom alfa profilu koji si ti opisao nije lako. Ali prosto, znači vidim taj trend u jednom smislu, da se pokaže neka ta vrsta slabosti i vidim jednu drugu stvar, a opet je vezana za to, a to je ne može lider sam da spase svet, nego mu trebaju timovi koji dobro igraju svuda po organizaciji, odnosno ta neka, kako da nazvem to, distribucija liderstva. Da ti imaš različite lidere za različite teme u organizaciji, ako imaš možda jednog tog nekog koja... Ali to je, recimo, čest problem GM-ova, što oni obično dolaze iz veoma kompetitivnih odeljenja tipa prodaje i on je ubijao prodaju i duplirao prodaju u svom regionu i spasio firmu i tako dalje. I za to je bio pogodan onaj veoma cutthroat pristup. A onda dođeš do toga da si CEO i da u suštini ništa nije tvoja odgovornost, zato što ako kreneš se baviš bilo čim konkretnim, ono, ući ćeš u mikromanagement, ali tvoja odgovornost je da neki različiti lideri koji su takođe svi veoma uključeni, veoma aktivni, veoma kompetitivni, međusobno sarađuju na neki dobar način. I sad, ono što je tu zanimljivo je pogledaj ovako. Znači, ti imaš neku ko je ekspert za neku oblast. Ne znam, to dobar programer, dobar inženjer, dobar copywriter kod vas. I onda u nekom trenutku on bude tu dovoljno dugo ili stekne dovoljno iskustva i ti ga unaprediš da postane menadžer. I sad, šta radimo s tim? Neki ljudi se snađu sami, neki ljudi traže podršku, neki ljudi se ne snađu uopšte. To je za njih potpuno novo i nešto na čemu oni moraju da rade i sami sa sobom i organizacija da investira u njih. Isto to je i ovde slučaj. Znači, ne postoji... To je kako da kažem, to je kognitiv bajas da ti pretpostaviš da neko ko je jako dobar u jednom poslu će automatski kad mu dodališ neko potpuno drugo zaduženje i suštinski ga izbaciš iz zone komfora, da bude jako dobar u tome. I u tom smislu ja razumem da, ok, u kompetitivnim sredinama ljudi koji imaju rezultate naravno će odskočiti i to će ih kvalifikovati za napredovanje. Ali to ne znači da oni treba prestanu da rade na sebi i da se od njih ne traži nešto drugo. I zato i pričamo o psihološkoj sigurnosti, odnosno o tim kao learning organizations, zato što
ti u tom trenutku kad dođeš recimo na taj nivo, na tu odgovornost da možeš da donosiš odluku kakva će biti tvoja organizacija, odnosno da utičeš zaista značajno na kulturu, onda je na tebi da ti vidiš kako ćeš ti takav kompetitivan da pomogneš da u toj kulturi nastane psihološka sigurnost, što uopšte nije lako. A druga stvar koja ti je zadatak, rekla si, je da obezbediš uključivanje u odluke. Tako je. I to je isto super zanimljiv primer, zato što je to isto nekako kontra ovoj tradicionalnoj percepciji, ja menadžer, ja znam, ja spustiti vama zadatke. Vidi, uključivanje u odluke i uopšte bilo koja vrsta autonomije i odgovornosti ljudima donosi da se osjećaju bolje. A pošto ja mnogo volim to, ja tvrdim da ljudi mogu zapravo se osjećati dobro na poslu. I meni je to ideja da ako možemo napravimo što više poslova gde će ljudi da se osjećaju dobro. I sad mogu da dam i neki primer. Znači, evo ajde da kažemo da recimo u vaš tim ovde vi hoćete da uvedete neki novi alat. Za bilo šta, za komunikaciju, za praćenje zadataka, za šta god. Okay? I sad ti tom zadatku imaš nekoliko pristupa. Jedan pristup je da sedneš ti ili da sedne za Miloš i da vi malo pogledate te alate, izaberete jedan i kažete, ljudi, evo mi smo rešili, od sutra vam uvodimo ovo. A drugi pristup je da vi kažete, ok, ljudi, provalili smo, treba nam novi alat za komunikaciju, je li ima neko neki predlog? Nema niko nikakav predlog, to je isto fajn. Hajde da vidimo, recimo, postoje ova tri na tržištu, hajde uzmite dve nedelje, mesec dana, istražite malo, poigrajte se, probajte, pa ćemo da sednemo, da vidimo koji nam je najbolji i taj ćemo da izaberemo. Ti bi rekla, znači, to su dva pristupa. Da li je ovo treći pristup sad? Recimo, daću ti primjer našeg testa za praksu. Uh-huh. Taj test za praksu smo napisali kada smo, znači, godin dana pošto smo osnovali firmu, smo raspisali prvu praksu. Na serveru trenutno postoji minimum 20 verzija tog testa. Mislim da je da li je treći pristup ta vrsta ono otvorenosti za evoluciju istog, odnosno nikad gotovo. Sad ima postoji, ne znam ni kako bih to rekao, ali postoji mnogo naziva za taj koncept, always in beta, always 1.0, 2.0 i tako dalje. Svi ga zovu malo drugačije, ali koncept je u stvari isti. Kao, nikad ništa nije gotovo. I recimo, možda je najpopularniji način kako to ljudi gledaju trenutno je sajtovi. Pošto sajtovi su nekad bili onako rešenje koje se isporuči, a sada je sajt onako živa stvar na kojoj treba konstantno da radiš, jel? Da, pa to je ova priča sada o learning organization. Mislim, mm-hmm. to je u suštini taj neki pristup managementu i uopšte pristup organizacionoj kulturi, gde upravo to nije, ti ne podrazumevaš nikad da je neki posao završen za uvek. Iz mnogo, mnogo razloga. Znači, mi sad napravimo upravo to, izaberemo mi, na primjer, evo iz ovog hipotetičke priče od malo pre, vi izaberete neki tool i on vam služi narednih 6 meseci ili godinu dana. Ali onda se nešto promeni, ne znam, mnogo vam naraste broj zaposlenih ili treba vam nešto što se integriše sa nečim drugim. Taj tool vam više ne igra. Znači, ajmo sad. Opet isti ciklus. I poenta je u tome da ti prihvatiš da se stalno prilagođavaš. E sad, samo da se vratim koraku nazad. Znači, pričali smo o tome da je psihološka sigurnost nešto što je ovako pokazano kao dobra stvar na kojoj postavljaš kulturu i koju uvodiš u kulturu. Pričali smo o tome da je uključivanje ljudi takođe dobra stvar kada postavljaš kulturu. I sad ima nekoliko tih baš ono kulturnih modela, između ostalog learning organization, o kome sad upravo pričamo, koji se isto smatraju kao poželjni. Znači da ti imaš tu kulturu učenja, da svi očekuju da će prosto tokom svog posla, tokom radnog veka u toj organizaciji stalno učiti, da će se stvari stalno menjati i da ne očekuješ kada ti sad tu dođeš, da šta si naučio prvih 6 meseci, to ćeš da voziš do penzije, prosto nećeš. Ako je organizacija takva, ako svi tako funkcionišu i ako su tako postavljene očekivanja. E sad, ne znam da li hoćeš da sad ulazimo još malo u te modele kao različitih kultura. Da, znači koji kultura. Su drugi, da. Da. Vidi, sad ti imaš isto ono čemu se puno priča je feedback kultura. Mm-hmm.
ovde, samo da napravimo razliku, ovde je samo važno na šta organizacija stavlja fokus. Znači, na primjer, ti odlučiš, ok, nama će sad fokus da bude learning organizacija i mi ćemo to da stavimo da nam bude važno i na tome ćemo da radimo. Neko drugi će da kaže, ok, nama će fokus da bude feedback i mi hoćemo napraviti feedback kulturu. I sad tu opet je zanimljivo, to su različite vrste feedbacka. Jedno je ono što mi tradicionalno smatramo kao sad ću ja da sednem s nekim i on će da mi da feedback kako ja radim, gde bi mogao se napraviti i tako dalje. I to je neki feedback koji se odnosi na tvoj performance, ali ovde mi ne pričamo samo o tom feedbacku, nego feedback i na procese, kako mi radimo, stvari koje radimo i feedback na nešto što su naši proizvodi. Dakle, vi, na primer, isporučite nešto klijentu i onda sednete i kažete, ok, ajde vidimo, sad napravimo malu retrospektivu, kako smo mi to radili, znači feedback na taj proces rada, ajmo da napravimo feedback na sam proizvod, šta je moglo bolje, šta bi moglo bolje i na taj način ti u stvari gradiš feedback kulturu gde se prosto podrazumeva i potpuno je prirodno da vi na neki način malo preispitujete sve te tri stvari. Znači, šta je neki moj konkretni doprinos i šta bi ja lično mogla bolje i šta je u našem procesu ok, šta bi moglo bolje i šta je na kraju kraja u ovom proizvodu koji smo isporučili ok, a šta bi moglo bolje. Mislim da ovo stvara ogromnu konfuziju i promašila si jedan, ja bih rekao. Promašila si distinkciju između, mi smo napravili tu, jako insistiramo na toj razlici, između evaluacije, što je, ti si rekla, moj doprinos. Mm-hmm. To je, znači, tvoj performance u nekim firmama, imaš svoj KPI, imaš sit down, onako, posle 6 meseci, da. To je evaluacija. Feedback je, slušaj, ništa ti ne valja ovaj blog post, a ja pišemo to nekako bolje. To je feedback kao razlika. Ali ovo što si uvela sada još kao dve dodatne, to jeste veoma bitno i mislim da ljudi gube te dve dodatne dimenzije feedbacka iz vida često, zato što kad kažemo feedback obično se misli na interpersonalnu stvar. Međutim, imamo opet kulturalni problem, a on počinje između ostalog sa time što mi nemamo i dalje dobar prevod za feedback, zar ne? Povratne informacije. Pa šta da ti kažem? Zato ja pola govorim engleski bez prestanka. Ali pritom on nije, to mislim da i nije tačan, pošto ni informacija ne znam da li je kao naša reč, ali povratna sprega je u stvari ono što je originalno značenje, a sprega je dosta bitna zbog toga što znači da imaš uticaj, kao informacija može da egzistira u međuprostoru, a sprega ima konkretan uticaj na dalji sistem. E sad, kako da onda, ne znam, odvojeno radiš na svime time, znači ti si rekla sad kao, ja sam feedback organizacija, mm-hmm. tako, identifikovali smo 3 ili 4 vrste mm-hmm. feedbacka na kojima treba da radim, okej, okay. I šta sad, ispredujem ljudima da postoje te 4 i kažem, vidi, ovo treba se dešava češće ili šta? Pa ne, ajde prvo ovako, prvo vidimo gde smo sad s tim, znači mm-hmm. možda nešto od toga mi već imamo, a ni ne znamo, možda. I opet, sad to je jako važno, mnogo zavisi kakva vam je već postojeća kultura organizacije, znaš, u nekim organizacijama to je potrebno da se uvodi na neki dosta strukturiran i formalan način, dakle, naročito u većim i koje već imaju tako hijerarhije i razrađene kanale komunikacije, onda ćeš ti to, da ne znam, prvo da najavljuješ, pa ćeš prvo trenirati menadžere, pa ćeš onda ove, pa ćeš ti tu napraviti čitav proces, framework i tako dalje i tako dalje. Ali negde gde prosto nije toliko formalno, onda ti sedneš ljudima, kažeš evo ovo mi to, ajde da probamo, evo šta nam je prvi, šta sad radimo, ajmo to da probamo. Evo šta smo poslednje isporučili klijentu, ajde da probamo. Znaš, i onda kreneš i gledaš kako ti to ide, kako se ljudima sviđa, ne sviđa, jer vidi, feedback kultura znači da i ti možeš da primiš feedback. Znači da ljudi kažu, joj, ja nemam pojma, meni ovo sad što smo radili ovu vežbu iz feedbacka, ja ništa mi to nije bilo korisno. Pa ti onda malo pitaš, a šta bi ti hteo, a šta bi tebi značilo, pa da vidimo šta ćemo sledeći put da unapredimo. Jer to je ideja je da ti prosto stvoriš neko okruženje u kome je to normalno, da ti kažeš ovo što si sad rekao, ja ovo ti ništa ne valja, i da svima to bude potpuno normalno. I da oni mogu da kažu, e, vidi gore na ovaj proces, ništa ti to ne valja, kako si to zamislio. I u tom smislu ti onda napraviš stvarno feedback kulturu, da svi imaju mogućnost i pravo da komentarišu sve
Na neki, naravno, konstruktivan način, ne sad baš samo ono. Da, mi, taj deo sa konstruktivan način je jako bitan. Da. Mi smo imali, kao kada smo postavljali tu kulturu feedbacka kod nas, morali smo da objašnjavamo da jedan od problema agencijskog posla je što često se dešavaju trenuci kada je fizički osjećaj cajtnota je ono prisutan. I to je recimo trenutak kada ovdje umjesto nas sedi influencer ili influencerka ili model ili neko koji je jako nervozan, koji žuri, kojem je probijen rok, tu je klijent i trenutno se pokušava da se snimi kao finalni kadar i sad u tom trenutku ako neko dođe i kaže ajmo nešto vam ovo svetlo nije najbolje, ajde zaustavite video, znaš, u tom trenutku taj feedback koliko god bio tačan ne može da bude interpretiran kako valja, ali mislim da je generalno tačno da ljudi imaju jedan performance inače, a onda imaju malo drugačiji performance u trenucima kada imaju povećan obim posla, povećan stres i da u tim trenucima ako pokušaš da daš feedback i intervenišeš da će ljudi da se baš zatvore prema feedbacku. E, ali upravo vidi, to je ono što je jako važno. Mi ako pričamo o feedback kulturi, to znači da pričamo i o tome. Znači, nije svaki trenutak dobar trenutak da damo feedback. Znaš, nije, recimo, dođe neko neispavan ili nervozan ili s nekim privatnim problemom na posao i ti vidiš da mu nije dan, e, baš tad je, znaš, baš da ću da mu dam feedback, pa nećeš. Mislim, prosto, u tom smislu, naravno, ima situacija kada je operativno nešto završavamo, rok nam je za 15 minuta, to nije trenutak za feedback. Kad neko nije možda najsjajniji zvezdica tog dana, nije trenutak za feedback, nego da ga pitaš, e, ne deluje mi baš da si najbolje, šta se dešava? Mislim, i tako dalje, postoji, i tako dalje. Jel? Postoji tako još da... jedna stvar koja je meni bila, recimo, jako demotivišuća kad se dešavala, a to je pogine ceo tim za, recimo, pravili smo sajt. I kao konačno ga porodimo, znači ne lansiramo ga, nego ga porodimo onako u porođenim mukama kao jedno mjesec dana i u trenutku kada se lansira i svi su ono kao klik, u tom trenutku menadžer koji je trebao da vodi taj projekat, koji je kao nadležan za taj projekat, ali koji ga je kao totalno delegirao dalje, u tom trenutku dolazi sa feedbackom, kao kako smo mogli da dozvolimo da, i bukvalno vidiš cijel tim, to je ono isisavanje ogromne količine motivacije i energije iz cijelog tima. Pa vidi, ja ne znam što da ti kažem, osim da mi je žao što si imao to iskustvo. Ne, vidi, znači, evo ovako, ako treba recept, znači, moj recept bio sledeći. Završiš posao koji je mukotrpan i težak ponekad, staraš se da dok se taj posao radi, koliko je moguće, ljudi ne budu u agoniji. Kad se posao završi, prvo proslaviš. Onda pustiš malu pauzu da ljudi odmore, e onda analiziraš. Postoji čak i institucija koja se zove pomalo nesrećno, mislim da je većina organizacija nažalost naziva post-mortem, je li tako? O, da, kako to je apsolutno grozno ime, da, to dolazi iz IT-a, da. Ali što je neko, mislim, fora je u tome što smo mi pokušavali da mu nađemo neko lepše ime, ali nekako ovo je, kao i sva ružna imena, ima, veoma je jasno šta je. Da, da. Tako da, šta je ono, šta pa misliš o toj praksi? Mi ga zovemo lessons learned, mislim, mi ga zovemo lessons learned, malo je, da, manje je ružno, a u suštini je isto, mislim, poenta je ista. Šta mislim, pa vidi, to je sve sad vrlo slično, nije bitno kako ga zoveš, bitno je da se neka vrsta učenja izvuče. Kakva god, da li će to biti kroz neki feedback, kroz neku internu radionicu koju ćete da organizujete, kroz neki sastanak, opet, to zavisi od kulture, od strukture organizacije, od veličine tima i tako dalje i tako dalje. Ono što je apsolutno najvažnije je da cilj tog sastanka ne bude da se otkrije ko je kriv za nešto što nije prošlo dobro. Znači, ok da pričamo o stvarima koje nisu prošle dobre, nema projekta gde je sve savršeno od početka do kraja, nešto će se desiti nepredviđeno, nešto će se zaboraviti, nešto će ispasti malo manje kvalitetno nego što smo u početku zamišljali iz milion razloga. I ok da se o tome priča, i ok da se vidi gde je to procesno zaškripalo ili gde nedostaje možda znanje u organizaciji ili nekom kome je neki zadatak dat, a on prosto je, na primjer, previše junior za taj zadatak, ali to nije njegova greška, nego je greška ono komu je dao taj zadatak. I da se onda, kad se o tome priča, prvo da, na primjer, evo, ovo je dobar primjer. Znači, ajde, imaš projekat i desi se da si junioru dao zadatak koji je za njega mnogo težak. I nemaš psihološku sigurnost da on može da ti kaže, Gorane, meni je ovo mnogo teško.
I onda on zezne taj zadatak i onda sad vi kao radite feedback. Znači, prvo on u tom trenutku mora da može da ti kaže, vidi, ja sad vidim, meni je ovo mnogo teško, ja ovo ne mogu. Znači, meni treba, ako ću u buduće ovo da radim, meni treba pomoć. Ili mi treba znanje. I to je prva stvar. A onda je druga stvar, da ne pričamo o tome, majstore, ti si kriv, nego da pričamo o tome, ok, ajde vidimo šta iz ovoga možemo naučiti i šta ćemo sledeći put drugačije. Znači, ako ti budeš radio taj zadatak, imat ćeš mentora. Nećeš ti ćeš raditi nešto drugo što možeš, ajde vidimo šta možeš, i tako dalje, i tako dalje. Znači, o tome pričamo. Ti sastanci, kako god se oni zvali, služe za to. Ali, apsolutno je neophodno da ti sastanci budu redovni, da se dešavaju za sve projekte, jer ono što je tendencija u stvari je da se sačeka da se desi problem, i da neki projekat u stvari bude upropašćen i onda u stvari kada dođeš na, kada taj sastanak nije rutinski, nego kada svi znamo da postoji sad neka krivica koju treba podeliti, taj sastanak ima daleko drugačiji prizvuk. Mi smo čak uradili totalno obrnutu stvar, kao mi svesno pokušavamo da selektujemo naše najbolje projekte na koje smo najviše ponosni i da onda te projekte analiziramo, kako možemo da ih unapredimo. Što do duše postoji jedan downside toga, a to je pošto su ti projekti takođe ključni za motivaciju kada ljudi reše taj neki kao komplikovan projekat na koji su jako ponosni i onda izađeš i kao naša institucija se zove Demolition Squad. Zato što je u tom trenutku bila ova Miley Cyrus ono, I came in like a wrecking ball, smo kod toga krenuli. I kao, postoji taj trenutak da malo je ljudima onako bittersweet, kao sa jedne strane da razumemo zašto se ovo dešava, s druge strane da li možemo jednom samo da proslavimo da smo pokidali. Pa proslavite prvo. Da. Čak postoji tradicija da jedemo krilca iz gladnog vuka, koja se trenutno je pod diskusijom iz razloga što imamo sada kontrolni paket vegana i vegetarijanaca kojima je dojadio pohovani kačkavalj iz iste kafane, tako da pokušavamo da nađemo nešto što može da objedini ceo tim. Pečurke na žaru i paprike punjene sirom, takođe pohovane, to je standard za vegetarijane. Ovo možda da sečemo kao uvod podcasta, čisto da ljudima ne bude apsolutno jasno šta mogu da očekuju. Ali, ajde da kažemo da smo pokrili feedback kulturu, ali to nikako nije jedini tip. Nije, imamo još dva o kojim bi ja volila da pričam i mislim da ne bi bilo loše da budemo kraći, možemo da pređemo na neke stvari koje su možda malo konkretnije. Vidi, ono što je sad interesantno i vidim da ste vi već malo i pričali o tome, postoji sad tendencija da se uvodi coaching kultura, što je isto sada pitanje kao i sa feedbackom, dakle na šta organizacija stavlja fokus. I ovde se onda fokus stavlja na to da ljudi imaju pristup coachingu, da se razvijaju na taj način, da se na taj način osnažuju i samostaljuju. I prosto ne bi ja sad tu mnogo išla u detalje, ali mi je važno da razumemo da je to neki trend ka kome se ide i da je to neki trend koji ja očekujem da će postati kod nas. I ono što mislim da je vrlo važno, a kod nas tek dolazi, a to je nešto što se zove well-being kultura. Ali pre toga bih morala da te vratim na coaching kulturu, zbog toga što ljudi ne gledaju svaki naš podcast i Mija jeste objasnila šta je coaching, ali nije pominjala coaching kulturu. I sada ono što je bio između ostalog dosta veliki problem sa njom jeste odnos koji ti imaš prema coachu, jer ti možeš da dovedeš coacha i baciš ga na svoj tim i u fazonu, evo vam, naučite nešto, stoko jedna, na primer, ili možeš da budeš u fazonu kao, ok, ova osoba je dosta bitna, želimo da sa njom radimo na, ako se svi pokažu kao da razumeju šta coach treba da uradi, onda će imati daleko veće šanse da uspe nego ako samo je tu doveden kao bilo koji drugi procurement objekat, jel? Ali vidi, da se razumemo, i to je meni stvar nečijeg profesionalizma. Znači, mene neko da dovede kao coacha i da kaže, evo vam kako god naučite, veliko je pitanje, ja ne verujem da bi to uspelo, ja ne bi prihvatila taj posao kao konsultant, kao coach, ne znam kako da ti objasnim, to je negde stvari i profesionalne etike koje se isto gradi. Dakle, zna se šta se tu radi, coaching kultura podrazumeva upravo ovo što si ti rekao. Znači, prvo, idealno bi bilo da je neko ko je CEO, odnosno glavni organizacija, i sam prošao kroz coaching.
I ako uvodiš coaching kulturu, na primjer, radiš to. Prvo odradiš jedan coaching ciklus od recimo 6 mjeseci ili 9 ili koliko sa nekim koji je glavni organizaciji, kako god se on zvao. Nisam to veliki štrumf. Veliki štrumf organizacije. Pa onda tek, ako to se pokaže, jel, kao nešto što ima efekta, onda tek idemo dalje. I poenta je da onda svi zaposleni imaju pristup coachingu. Internom, eksternom, kakvom god, i da učiš menadžere da rade s ljudima na taj coaching način, odnosno da ih osnažuju, da ih uključuju. Eto, to je ukratko, znači šta bi bila coaching kultura, je da svi imaju pristup, jer vidi, coaching kao alat je tebi način da radiš na nečemu što su tvoji izazovi. I ono što je vrlo važno je da kad ti imaš neko ko je tvoj coach, ti možeš sa organizacijom da postaviš nešto što je kao najdalji cilj. Recimo da ti unaprediš svoje, ne znam, komunikacijone sposobnosti ili taj management ili prioritizaciju zadataka. Ali da se razumemo, sve što ti radiš sa svojim coachom je poverljivo između vas i ti biraš teme. Mm-hmm. Dakle, ti kao klijent dođeš i kažeš, ok, ja znam da je meni cilj, ne znam, da budem ono, za 6 mjeseci bolje u komunikaciji, ali ja imam problem, ja sa svojim šefom ne mogu, on je nemoguće, uglavnom to tako izgleda u prvim sesijama, i onda tek ti tu odgovornost počneš da izmeštaš iz tog nekog drugog u sebe. Znači, ti, obično klijenti počnu sa ovo je nemoguće, ovo je ovakav, ovo je onakav, okolnosti su onakve, i treba neko vreme da prosto kažeš, ok, a šta ja tu radim? A šta ja tu mogu? A gde sam tu ja? I onda u stvari to počinje da ima smisla. Ideja je, dakle, ako praviš coaching kulturu, da taj proces, da taj put omogućiš svima. Moram da te pitam ono klasično srpski gazda pitanje. Jel to treba da bude unutar organizacije ili treba da bude konsultant spolja? Šta je bolje? Bolje je u početku konsultant spolja. Bolje je sigurno konsultant spolja u početku, i ti onda kad razviješ malo to, onda možeš da edukuješ nekoga ko ima interesovanje, i to ne možeš da radiš na silu. Znači, ti ako nemaš nikog u organizaciji ko hoće time da se bavi, kako ti kažem, mislim, neće na silu da radi to. A koliko je teško da coach onda dođe sa strane, kao da unajmiš coacha sa tržišta? Pa ima svojih prednosti i mana. Velika prednost je što je potpuno neopterećen vašom kulturom, odnosno potpuno neopterećen vašim emotivnim odnosima. Ne, zaista, to je jako ne, važno. Ne, nego samo zamišljam onako ovaj prevod, u stvari, te rečenice, I don't care about your bullshit. Pa, ne, da, ali ne, zato što to takođe, vidi, ti ako radiš, na primjer, sa više ljudi, ti ćeš čuti potpuno nekad oprečne priče o istim stvarima, i tebi nije tvoj posao da ti tu utvrđuješ šta je istina. Niti postoji na taj način istina. Znači, potpuno je moguće da jedan isti događaj ima 3 različite perspektive ili 2, i da su obe tačne. Za te ljude su one obe tačne. Ali je tvoj posao da svakom od tih ljudi pomogneš da oni budu bolji u tome što rade, kao tim, ili već šta postavite kao cilj. Dakle, da se vratim, jedna stvar je potpuno neopterećen, a druga stvar je, pošto vi ne znate kao klijenti gotovo ništa o tom coachu, to vama taman fino omogućava da isprojektujete šta god želite, da se mnogo bolje otvorite, da ne razmišljate mnogo s kim je on inače dobar ili nije dobar, što interno, mislim, ne može na neki način da se izbegne. Da li me je popreko pogledao posle naše sesije interno neko, jer sam ja rekla ovo i tako dalje, kako će nešto biti protumačeno, prosto nema što opterećenje. Ali sa druge strane, definitivno bolje radi proces u slučaju da je neko tu ko je posvećen dugoročno. Da. Odnosno, kao razvoj zaposlenih nije nešto što se rešava jednim treningom, jednom sesijom ili tako. Ne, sve su ovo strateške stvari. Znači, kad pričamo o feedback kulturi i o coaching kulturi i o learning organizaciji, sve ove psihološke sigurnosti, svaki ovaj pojam koji smo mi pomenuli je, mi sednemo, dogovorimo se da to hoćemo, onda ono tvoje pitanje, ok, a šta prvo radimo, a šta drugo radimo, i onda radiš to godinu dana, godinu i po dana, na razne načine, i onda u nekom trenutku kaže, aha, vidi, ovo radi.
Znači, ništa nema, nema preko noći, pa nema. Niste ni vi agenciju napravili za dva dana i izbacili fenomenalno prvi proizvod za dva. Možda jeste, ne znam. Verovatno, ne znam. ali sad, pošto treba da radim na nečemu godinu dana, malo me oboli glava, pa mi treba malo well-beinga, jel? Da. Da. To je treća vrsta organizacije. E, vidi, to je sad super zato što je to stvarno sada potpuno novo i za divno čudo je nešto što je krenulo pre korone, a sad kako je korona će tek da, ono, da, bit će sve popularnije. Dakle, vidi, opet sad vraća nas na početak, a to je šta u stvari je kapitalizmu važno. Dakle, u nekom trenutku su stres i burnout i odsustva s posla i bolovanja počela da postaju ozbiljna tema za ekonomije. I sad, ja ne znam, naravno te podatke na pamet i sve može se naći na internetu, prosto ljudi su procenili da su stresni poslovi organizacije koje ne vode računa o svojim zaposlenima loše same za sebe, jer same sebi prave trošak. Znači, tebi ljudi češće odlaze na bolovanje, češće burnoutuju, manje su produktivni, šire ti hejt po organizaciji, pa onda imaš problem jer ti ono utiču i na ostatak tima i na produktivnost generalno, i to je prosto loše. I to je išlo čak vrlo zanimljivo, te statistike dotle da je u nekom trenutku Svetska zdravstvena organizacija izašla i rekla, ok, mi mislimo da workplace budućnosti treba da bude nešto što se zove health promoting workplace. Znači, bukvalno ono, to Svetska zdravstvena organizacija dođe i kaže, ok, ljudi, ako hoćemo da ove ekonomije imaju smisla, mi moramo da počnemo da se bavimo zdravljem ljudi na našim radnim mestima. Opet iz ekonomskih razloga, mada ja tvrdim i zato što valjda ti je lepše da su ljudi oko tebe zdravi. Mislim, meni lično je lepše. Držimo se mi ekonomije. Tebi možda, ne, tebi možda. Šta vas? E, ali slušaj, sad samo da ti ispričam. Ti kaži ako misliš da ovo nije toliko relevantno, ja obožavam ovu temu, meni je ovo fenomenalno. I sad mi smo tu negde, kako da kažem, još uvek u početku. Znači, to se kod nas sad uglavnom vidi tako što daš ljudima, ne znam, fit pass ili već... To i ne znam, naravno sad ima ponegde i privatno zdravstveno osiguranje i to su neki načini gde ti pokazuješ da brineš o zdravlju ljudi, ali ideja generalno kod health promoting workplace, odnosno kod tog kao well-being kulture, je da ti mnogo aktivnije pričaš o tome, mnogo više promoviše zdravlje i ono što je još uvek tabu tema, to je mentalno zdravlje. Jer mi dalje od to, ja sam pod stresom i mislim da sam u burnoutu, nismo odmakli i još uvek su te teme tabu teme i ide se u stvari ka tome da na neki način ti počneš da pružaš podršku ljudima, pa makar za početak i anonimno, da im daš pristup nekim helplinima. Ja znam da neke organizacije, uglavnom međunarodne veće, imaju na primjer 24/7 otvoren helpline za psihološku podršku za sve svoje zaposlene. Recimo, mislim, to je samo jedan primer i to su sada još uvek mali koraci. U Americi je to više nego kod nas, ali to je nešto što ja vidim naročito sada kako je bila korona i kako je to jako, ja mislim, uticalo i na fizičko i na mentalno zdravlje ljudi, da će prosto, ja vidim da je to tema koja ulazi u fokus što se tiče kulture. Voleo bih da čujem šta ti misliš kako je, ne samo COVID, nego COVID, pandemija, izolacija, rad od kuće, uticalo zaista na radno mesto. Upa, ja bih bila baš bog kad bi mogla tačno da odgovorim na to, ali... Ne moraš da odgovoriš tačno, to je lepota podcasta, možeš da odgovoriš samo šta ti misliš. Zato što mislim da je većina mišljenja koja je izašla do sada u javnost je dosta ispolirana i takođe dosta... dosta se bazira samo na identifikovanju različitih problema. I daću ti jedan primjer koji si malo preiskoristila. Recimo, moj utisak lični je da smo svi mapirali da je neophodno da se bavimo mentalnim zdravljem u trenutku kad smo ušli u izolaciju. I onda smo izašli i svi pričali o tome, mentalno zdravlje je jako bitno. Onda smo se potapšali po leđima kako smo konačno krenuli da se bavimo mentalnim zdravljem. Ali se ništa u stvari nije zaista desilo i promenilo i nismo zaista krenuli da se bavimo time. I imam osjećaj da kada je kao izolacija i slučajevi kada su bili u najvećem piku negde krajem prošle godine, da smo svi bili resetovani mnogo više nego što smo ikada mislili da ćemo biti. A daću ti konkretan primer koji možda nije vezan samo za mentalno zdravlje, ali opet jeste, recimo, proizveo, par ljudi je bilo na granici sagorevanja zbog toga. Recimo, mi se
veoma glupo, mi nismo setili da je svo naše planiranje u stvari uslovljeno time koliko zdravih ljudi imamo u timu. I u trenutak u trećem piku kada nam je dvoje, troje ljudi javilo da sam jednostavno neće doći na posao zato što su se zarazili taj vikend. I kao jedan od simptoma je da imaš ogromne padove energije i ne možeš da radiš, čak ni od kuće, nije problem ni to. I kao trenutak kada smo shvatili da su nam određeni timovi nestali, pošto smo imali klijente na kojima nismo imali timove ili kao bili smo desetkovani, je trenutak kada cela ta priča koju smo pričali i kao osvestili da treba da se pozabavimo time, i onda smo bili u fazonu, niste se pozabavili onom najosnovnijom stvari. Dobro, evo ovako, sad ajmo jedan korak nazad. Vrlo važno, jedna od stvari za well-being organizaciju bi podrazumevala da kad su ljudi bolesni ne očekuješ od njih da rade. Znači, sve i da su, kako da kažem, da oni mogu, mislim, ja sa temperaturom često mogu da radim, ali ne treba. Ne treba da radim ako sam bolesna, treba da otvorim bolovanje i da budem kod kuće i da ležim i da ozdravim. A ne onda da radim pa da vučem tu bolest 6 meseci i da onda dugoročno svima bude lošije i meni i organizaciji. Ali da se vratimo korak nazad, kako ja mislim da je uticalo. Vidi, ja mislim da je uticalo strašno. Mislim da je sve strašno ispolirano u smislu, čak postoji sada taj neki pokušaj da se pokaže da je ova izolacija i ovaj onaj način rada kao i nije tako loš. I ja sam tek skoro videla na nekoliko mesta da su ljudi otvoreno rekli, ok, postoje stvari koje online prosto ne mogu da se rade. I ne mogu da se rade dovoljno dobro i ne funkcionišu. I prvo mi je drago da smo počeli to da pričamo. Jer prvi narativ je neki bio, ok, niko nije bio pripremljen na ovo, mi nemamo pojma šta ćemo. Onda je drugi neki narativ bio, aha, evo mi smo se ekspresno digitalizovali, hvala koroni, i sad sve fercera ovako, ovako, i mi u stvari sve možemo da radimo online. I sad konačno mi se čini da ponovo dolazimo do toga, ok, vidi, ne možemo sve da radimo online, ne možemo sve dovoljno kvalitetno da radimo online, ajde sada da vidimo. I ja iskreno mislim, što se tiče posla, da bi najzdravije bilo da posle napraviš neki hibridni model kada to bude moglo, pa da tu daš fleksibilnost ljudima, ali da opet neki deo, jer to je važno isto, mnogo je važno i za mentalno zdravlje ljudi da imaju nešto što je redovan kontakt sa kolegama, sa drugim ljudima. I ta izolacija, inače, postoje studije već 60-70 godina koje pokazuju da je društveni kontakt, čak bilo koje vrste, prijatan društveni kontakt, mnogo važan za mentalno zdravlje. Znači, da čak i površni kontakt u pekari gde tebi neko kaže što su ti dobre naočare za sunce, pomaže tvojom mentalnom zdravlju. A da ne pričamo o dubljim društvenim mrežama koje stvaraš, socijalnim, sad to zvuči kao Instagram, ali razumeš što hoću kažem, konekcijama koje ti gradiš sa ljudima sa kojima radiš. I mislim da je to strašno važno. Mislim da su ljudi pogubili potpuno granice između toga kad rade, kad ne rade. I da je to isto veoma, veoma, veoma loše. I mislim da ćemo tek da vidimo, znaš, obzirom da je kod nas ovo dosta tabu, ono što ja mogu da kažem, da ja vidim kao pozitivno, je da u mom nekom krugu prijatelja i poznanika se mnogo više ljudi osmelilo da počne da ide na terapiju. Što pitanje je da li bi uradili da prosto, ali tu takođe vidiš koliko ljudima zapravo nije dobro. Ali postoje i kao konkretne stvari koje su ono, dosta promenjene. Sad, šta je tvoj utisak vezan za produktivnost tokom ovakve vrste rada? To mnogo zavisi od toga i od toga kakav si ti, ali i kakvi su zadaci. Dakle, kreativni timski zadaci, ovo nije dobro za to. Ovo prosto nije dobro za to i možeš ti da koristiš miroje i murale i kolaboracije kakve god hoćeš. Kreativan rad je spontan i zahteva interakciju i ne možeš da ga zakažeš, sad ćemo od 2 do 4 da budemo kreativni na mirovu. Mislim, bit će nešto, ali nije to to. I u tom smislu ta neka vrsta kompleksnog kolaborativnog rada je, ono, ja mislim, baš pogođena dosta. Ne znam kako, mislim, vi to radite, pa verovatno znate bolje nego ja. A opet neke stvari
koje možeš sam da završiš i koje su više administrativnog tipa, za to ti je rad od kuće idealan. Tako da, znaš, zavisi. Mislim da je ogroman problem kada smo uletali u pandemiju, što smo znali da će sigurno biti praćena određenom recesijom. Kada kreneš da pričaš o produktivnosti, ljudi postanu jako osetljivi zbog toga što smanjena produktivnost često povlači smanjenje plata ili downsizing timova, odnosno, kako se to na srpskom kaže, opuštanja. I onda smo imali velike barijere da otvoreno pričamo o tome. Ja se slažem s tobom da jeste, da ono, kreativni zadaci generalno ne šljakaju baš puno. Ali takođe mislim da je još jedan efekat tu krucijalan, a to je da da bi se bilo šta uradilo, je potrebno sada mnogo više vremena. Recimo, količina vremena koja danas odlazi na Slack, na dopisivanja beskrajna na Slacku, koja su se nekad rešavala tako što jednostavno ustaneš, prošetaš, odeš do nekoga i ono, pokažeš na monitoru, uradi ovo ovde ili daj mi ono onako njih i tako dalje, sve te ono, poluverbalne stvari koje jesu deo komunikacije na poslu, ne možeš da preneseš više. Tako da, kao, sa jedne strane mislim da produktivnost, a u najmanju ruku je promenjena, ali mislim da to nije bio deo diskursa do sada, zbog toga što postoje te mnoge barijere da se priča o tome. A druga stvar koja je dosta zanimljiva, ja sam pričao sa par ljudi koji su promenili timove u ovom periodu. Ljudi koji već 6 meseci su u indukciji i konstantno iskaču im na Zoomu neki novi ljudi, oni se opet predstavljaju i kao, ja sam onaj što je pre 6 meseci došao, ali još uvek nismo imali nijedan Zoom call zajedno. To je odlična tema, samo ja opet da se vratim jedan korak napred, što se tiče produktivnosti, vidi, i to je opet stvar organizacione kulture. Znači, one kulture koje su imale dosta dobru i čvrstu komunikacionu strukturu, u smislu, i, na primjer, tu je Scrum dosta dobar primjer, kao metodologija. Dakle, on podrazumeva da ti, na primjer, kao tim, svako jutro imaš sastanke. I onda imaš, tačno se zna, redovno imaš neke artefakte, zna se kako se šta prati, i to je bilo mnogo bezbolnije. Ako ti već imaš strukturu, ako je već sve tako setovano i kad radiš uživo, onda je tebi mnogo bezbolnije da tu strukturu samo preneseš. A ako si više tako, ja dođem do tebe, pa ti dođeš do mene, to je onda bilo malo teže da se prenese i tu je produktivnost sigurno u tom smislu opala. A što je bilo drugo pitanje, izvinite, da si se izgubila? Drugo pitanje je bilo za indukciju. Tako je, da, odlična tema. Da, to je još jedna od stvari kao i kreativnost koje ja mislim da su svi se bili nesnađeni potpuno i ti sad imaš tek neke pokušaje da se tu naprave neki ono strukturan, jer obično indukcija, odnosno onboarding, obično ima neki šablon kako se u kojoj organizaciji radi, pa ne znam, imaš buddy ili mentora, pa prvi dan je ovaj, drugi dan je onaj, onda imaš, gledaš online ovaj trening, onda čitaš ovaj materijal, onda ovo, onda ono. I onda odjednom od sutra to više nije tako. I mislim da je organizacijama prosto trebalo vremena da se prebace. Mislim da će se organizacije prebaciti. Mislim da to takođe kao i kreativni rad neće biti dobro. Odnosno da za tog novog nekog neće, on ne može, ti ne možeš, slično je kao i Zoom intervju. Ti ne možeš da znaš kakva je to kultura dok nisi nekako tu, dok prosto, ono, i to je sad isto udarac za kulturu. Kako ćeš ti kao organizacija kulturu da prenosiš dok se ne vratimo? I sad dolazimo do onog pitanja, je li neke nove normale. Uh-huh. Mnogi organizacije su otkazale svoje kancelarije, preći će apsolutno na online work, neke su, to jest rad od kuće, neke su otkazale pola kancelarije, pa postoje hot deskovi, pa ko kad dođe, pa onda postoje neke smene i tako dalje. Šta predviđaš da će biti onda neki ono, krajnji ekvilibrium kada ovo sve konačno prođe i budemo mogli da se međusobno... Takođe, to se neće desiti ni u aprilu, ni u julu i pitanje je da li će se desiti i 2022. da dođe do totalne te nove normale, ali kada bude jednog dana došlo, kako misliš da će izgledati? Vidi, kod nas, ja mislim, neki hibridni model, jer ti znaš, te organizacije o kojima ti pričaš su uglavnom velike američke digitalne IT kompanije i to je malo drugačija priča nego kod nas i tu ti, kad uradiš neku financijsku analizu, bottom line ti pokaže da možda ti se više isplati stvarno da zatvoriš kancelariju, a opet kažem, to su često organizacije koje već imaju te sisteme komunikacije, jer su već podrazumevale i ranije remote work,
I možda za njih to nije u tom smislu toliki onog organizaciono-kulturni šok. Mislim da kod nas to neće nužno ići baš u tom smeru. Pre mislim da će biti neki hibridni model sa hot deskovima, sa nekim procentom vremena remota, nekim procentom vremena iz kancelarije, i za to mislim da ima nekoliko razloga. Jedno je, mi i dalje volimo da vidimo šta taj neko radi kad je tu. A drugi je upravo ovo, mislim, mi smo i takva kultura, znaš, ti voliš da popiješ kaficu sa kolegom i voliš malo i da se vi ispričate, i naročito u kreativnim industrijama ili uopšte koje treba da inoviraju nešto, mislim da je produktivnije, da je efikasnije za sada, bar dok se tehnologija na neki način ne unapredi još malo. Ja bih se možda samo na kraju osvrnuo opet na to koliko je bitan ljudski kontakt, ne samo za timski rad, nego i za individualni, za individualno mentalno zdravlje. Mi recimo imamo čak i najveći mizantropi kod nas, živnu kada dođe malo veći broj ljudi u kancelariju, pošto kao jedno vreme smo bili praktično ekskluzivno, smo bili svi od kuće u vreme to na najvećeg talasa, i kao sad kad smo, kao jedan dan nas je bilo recimo u ovoj kancelariji koja inače može trajati, znači 25 ljudi, bilo nas je sedmoro, što je bilo kao dosta veliki broj ljudi, i taj dan kolega koji je kao veoma se brendira kao mizantrop, je podigao glavu i bio u fronu. Nisi ti. Nećeš verovati, ali ima i daleko gorih. Je rekao, Bože, baš mi je drago što su došli toliko ljudi u kancelariju. Onda smo ga naravno ubili od zezanja, ali dobro. Pokrili smo znači onda neke tipove kultura. I šta je onda zaključak? Koja je najbolja? E da, to je sad isto super pitanje. Ajmo sad ovako. Ajde prvo da krenemo, to pitanje u stvari glasi koja je najbolja za mene, ako pričamo o meni kao nekom zaposlenom u nekoj organizaciji. Odnosno, već smo pokrili šta bi bilo najbolje za, na primjer, tebe kao poslodavca, znači koje ti neke mehanizme možeš da uvedeš, ali šta je najbolje za mene kao kandidata, odnosno budućeg kolegu, je drugo pitanje. I tu ja se treba da vidim šta mene zanima. Evo, ajde ovako, da prvo to da postavim ovako. Kako ja vidim, recimo, Žišku i kako meni s polja izgleda vaša kultura, okej? Meni to izgleda ovako. Vi mnogo delite znanja i vidim da se trudite da delite i način na koji radite stvari koje su vam posao, ali i neke druge stvari, tipa ovo što si ti delio za, ne znam kako da se napravi CV i tako gomilu stvari. I ja onda to neku kao podelu znanja i neku vrstu transparentnosti kapiram kao nešto što su neke vaše vrednosti i što vi živite i da je to neka takva kultura. Isto tako, sad sam shvatila da već feedback kulturu radite na njoj na neki način, i to je sad neka priča koja meni, na primjer, može ili ne mora da se sviđa. Dakle, to je neka kultura koja je zdrava sama po sebi, i sad je pitanje da li je za mene. Nekim ljudima će biti super što kad dođu ovde, od njih se očekuje, mislim, očekuje se u okruženju su, gde pored svog nekog redovnog posla, a to je da napravi neku kampanju ili da napiše neki copy ili već što god, da pored toga treba eventualno i nešto tako kreativno da doprinesu široj zajednici, da podele neko svoje znanje ili iskustvo. Za nekog to nije. Neko doživljava da je posao nešto gde ti dođeš, odradiš to što treba, pokidaš to i onda iš kući. A za nekog to jeste, ta kultura, to okruženje, jer se on baš loži da radi te stvari. Loži se da pored svog posla i deli nešto dalje sa zajednicom. I u tom smislu, ne znam da li to pomaže da skapiraš kao da li je neka kultura za mene. Da, sa time što postoji jedan aspekt koji mislim da, o kojem mislim da se ne govori dovoljno. Kada smo pričali o well-beingu, kada smo pričali o feedback kulturi, sve te stvari imaju određene troškove po ljude. Kada se priča generalno o vrednostima i o korporativnim vrednostima, kad se one uspostavljaju, problem je u tome što se one postavljaju kao apsolutno dobro. U smislu, želimo da imamo održivi razvoj, tačka. Ne,
A vrednost postavljaš u trenutku kada kažeš želimo da imamo održivi razvoj i po cenu profita. Tek tada imaš neku vrednost. E sad recimo, kao, pošto ja mogu da ti kažem da postoje ljudi koji se nisu obavezno uklopili bili u Žiška kulturu i kojima to nije ni zazvučalo cool kada su prvi put čuli. I recimo, sve što smo pričali sada može da se obrne. Naprimer, kultura da je svima dozvoljeno da daju feedback. Znači, bilo ko može u bilo kom trenutku da dođe da mi soli pamet kako ja da radim svoj posao. Znači, ono, može da se interpretira i tako, sad je sad zavisi pitanje kao kako. Recimo, jedna stvar sa deljenjem tog znanja jeste problem što znanja ima jako puno. Daću ti konkretan primer. Ja sam u jednom trenutku poželeo da uključim više ljudi u naš blog. I onda je moj instinkt bio da napišem sve što znam o pisanju blogova u jednu knjižicu koja je narasla nekih 60-70 strana. I onda je jedna koleginica koja piše jako puno blogova pored mene i rekla, ko će živ da čita 70 strana da bi napisao jedan blog, jesi ti normalno? I sad, pitanje je kao kako, ono, ovo je samo početak priče, znači posle toga naravno da nije bilo poenta gađaću te knjigom i ti ćeš napisati blog, ali pitanje je kao, mi ćemo potrošiti dosta vremena da ljudi pročitaju to, da onda imamo neke radionice, da onda radimo na feedbacku za svaki blog i da se onda ti blogovi objave. To sve ima cenu, u smislu kao veoma konkretnu i cenu vremena svih tih ljudi, ali takođe nekad ima i cenu psihološku, u smislu joj, ne mogu nešto da ne učim danas, kao, možda samo da radimo i kao da me ostaviš na miru, na primjer. Ali kao, postoji određena težina koju ti prihvataš, jer ljudi su uvek spremni da kažu da, ja želim da se razvijam, to je meni ono prioritet broj jedan. Ali onda su nekad, ono, ako su iskreni prema sebi, nekad želim da se razvijam, a nekad bih baš poželao da me ostavite na miru. Ok, e sad, to je vrlo važno, ovo što si poslednje rekao je meni izuzetno važno. Znači, jedno je kad ti daš ono društveno poželjni odgovor, da, ja želim da se razvijam, kad si na intervju za posao ili kad si mlad i kad tek počinješ, a drugo je kad ti stvarno hoćeš nešto, o nečemu da naučiš. I mislim da je, sad tu je ovo pitanje šta je dobra kultura i ovo što sam ja rekla, nije vaša kultura dobra za svakoga. Znači, postoje u Beogradu niz drugih agencija koje nemaju tu vrednost da dele znanje na taj način i nije im to važno. I prosto ljudi koji žele da rade u nekoj agenciji onda pogledaju i kažu, ha, ima ova Žiška, oni kidaju, imaju ove kampanje ovakve, onakve, baš mi sviđa te kampanje, ali vidi, pored toga, oni dele ovo znanje, on, da li ja to hoću, da li ja to mogu, da li imam to, a imam i ove, ej, njihove kampanje su isto okej, okay. E, oni ne dele znanje, meni to bolje, jer ja neću to da radim. Samo kao primer, i ono što je vrlo važno za te neke stvari, da, one oduzimaju vreme, ali pretpostavka sa tim malo otvorenim kulturama je prvo da te ljude ne teraš da to rade, mislim, nije to poenta, nego da oni rade te stvari zato što žele, i to je ona priča kad mi pričamo da li neko kao fituje u kulturu ili ne fituje. Znači, tebi će u kulturu ovde fitovati neko koga isto to na neki način puni i ko takođe onda može da kaže, vidi, ja ove nedelje to ne bih jer ima stvarno mnogo ovog svog suštinskog posla, ali mene generalno loži da sad ovu knjigu što sam pročitao prošle nedelje predstavim široj publici. Dakle, to je sada samo primer. Imaš ti i drugi primere, na primer, nije svako fit za istu kulturu u svakom trenutku svog života. Znaš, ljudi, na primer, kad su mladi ili na početku karijere, često ih više lože te neke stvari gde mogu da vide opipljivije ciljeve, da brže izbace nešto što je finalni proizvod, da brže dobace neki target, prosto su ambiciozni i više grizu, i možda će se onda radije uklopiti u takvu neku vrstu kulture, a možda posle im postane nešto drugo važno, tipa to, da to neko znanje koje su već stekli podele i da na taj način nešto doprinesu. Tako da i to je negde važno. Zato smo i pričali ono na početku, kad ti gledaš gde bi da radiš, da prvo vidiš, ok, sa sobom, šta je meni važno, šta ja mogu da ponudim, šta ne želim da ponudim. Vidi, ovo je isto tako vrlo, to moram da kažem, vrlo je nezahvalno pričati u Srbiji, mi smo malo tržište i uprkos nekim suprotnim tvrdnjama relativno siromašna zemlja.
i ljudi često nemaju toliko zapravo izbora gde će da rade. I nekad prosto moraju da prihvate i neki posao gde možda im je jasno da nisu najbolji culture fit, znaš, tako da ja ne bih htjela da sad, evo, došla je ova pametna da mi priča da ja treba biram na osnovu kulture, a ja realno imam između 4 poslodavca i bit ću srećan da mi neko da posao da počnem uopšte da radim i da nešto zarađuje. Ali mislim, pa ne, mislim, prosto... Otvorila si ogromnu Pandorinu. Znam, kutiju. Moramo biti realni, razumeš. Ali prosto, ukoliko imaš izbora, razmisli šta je tebi važno, razmisli šta ti hoćeš i ukoliko imaš izbora, biraj. Da, ali mi nemamo izbora da nemamo dva razgovora, jer obe stvari su tačne, zbog toga što mi paralelno imamo kao dosta, sada već ono, dosta veliki sektor ljudi koji imaju korporativne karijere, imamo kao ono, sektore u kojima ljudi zaista imaju izbora. Tako. I paralelno sa time, u isto vreme imamo druge, ono, druga zanimanja koja su neperspektivna, koja se teško zapošljavaju. I recimo, nama se često dešava na, pošto mi imamo često konkurse za praksu, tačnije, svakih 6 meseci imamo novi konkurs za praksu, i nama često dolaze ljudi koji su, zovemo ih nekad izgubljene duše, kao ljudi koji su pokušali da odu za nekim fakultetom koji nije imao nikakvu perspektivu, ali onda su otkrili da žele da se pozabave nečim, i onda tačno možeš da vidiš koliko se oni razlikuju od recimo klinaca koji dolaze sa FON-a i koji znaju šta je agencija i znaju zašto su došli ovde, u odnosu na ljude koji su videli da ono, oni bi neki marketing nešto. I to uopšte nije znak da li su oni dobar fit ili nisu dobar fit, zbog toga što je kultura daleko bitnija, njihova kultura, razmišljanja, analitičnost, kreativnost i tako dalje. Ali možeš da vidiš veoma jasnu razliku u njihovim načinu na kojem recimo oni vrednuju stvari. Mm-hmm. Znači, krenuli smo pričom o tome da li je dobra za nekoga ili ne, i kao, ok, ja treba da primenim svoje kriterijume, ali postoji kontradeo, a to je, nije svaka kultura dobra za svaku organizaciju. Dobro, da, samo, dakle, ovako, sad mi pričamo o ovom bablu gde imamo izbor i to mi je skroz ok, samo da, bilo mi je važno da to kažem, zato što ne volim, ne volim ovim uslovima da se pravimo da nisu takvi. Da li je svaka kultura dobra za organizaciju? Pa ne, vidi, definitivno nije, i otud da se bavimo kulturom. Ja bih voljela, postavat ćemo i neke linkove, ne znam, postoje kulture koje su prosto i u vrlo uspešnim firmama toksične. Uber je recimo bio baš ono dosta zloglasan po tome kako im je kultura katastrofalna, ali oni su onda ljudi uzeli pa su tamo doveli neke konsultante, neki profesore s faksa, pa su oni nešto na tome radili. Sad koliko su daleko odmakli, ja ne mogu da kažem pošto ne radim tamo, ali nešto se tamo svašta dešavalo. I dakle, ti možeš u nekom smislu da donosiš profit, da zarađuješ, a da imaš lošu kulturu, i samo je pitanje, prvo, izaći ćeš na bad rap, mislim, u nekom trenutku. Znači, neko će da whistleblow, i to sada već u ovom kontekstu društvenom u kome smo mi počinje da ima posledice. I drugo, prosto dugoročno, to nije nužno održivo, jer ćeš imati posledice druge vrste. Imaćeš veći turnover, znači počet će ljudi da ti daju otkaze, bit će ti sve teže da privučeš, čak i na našem tržištu sam to viđala, da privučeš nove talente iz te struke. Na našem tržištu se to dosta dobro vidi kad neki department, kad neko odeljenje u nekoj firmi izađe na loš glas zato što nije dobra atmosfera ili nešto, vidi se prosto da teže nalaze ljude, i vidiš to nekad i po oglasima za posao, kad ti se jedan isti oglas vrti ono godinu dana pa se malo promeni naslov, on stvari isti opis posla, ono, bude ti jasno da tu nešto neštima. Tako da, u tom smislu, da, apsolutno postoje kulture koje nisu dobre za organizacije, i to su kulture koje su na neki način ono, toksične, tako ih sada zovemo, koje su diskriminativne, koje nisu... Hajde da ih malo razložimo. Ajde. Zato što spakovalo se jako puno stvari. Toksične kulture su jedna predivna džungla su ludih stvari. Sad recimo počeo bih od Ubera.
i ne samo od Ubera, nego i od Apple-a i Tesla, iz razloga što sve što smo pričali malo pre, ni na koji način nije kompatibilno sa ponašanjem Steve'a Jobsa dok je bio živ ili Elona Muska koji dođe i kaže, ovo što si napravio je sranje, ne zanima me, napravi, treba ti dve nedelje, daj mi za nedelju dana i tako dalje. Međutim, razlog zašto se njima opraštalo je zato što su oni bili veliki revolucionari. Postoje dve takve kompanije, to jest u svetu, ali tako, kao bilo ko drugi ko pokuša da implementira jedno te isto, kao žao mi je ne ideš na Mars i žao mi je ne pokušavaš da redefinišeš automobilsku industriju. U mom slučaju lično, mislim, ja bi Jobsu isto tako rekao, žao mi je, ali to što ti trenutno ono, plačeš kao petogodišnjak i urlaš na sastanku, nije vredno toga da napravimo novi telefon, koliko god on bio sjajan, neponovljiv i redefinisao industriju. Tako da, ono, postoji taj mit u Silikonskoj dolini da je sve okej zbog toga što smo mi disruptori. Dobro, ali da, i taj mit se čini mi se menja i Uber je jedan od... Zato što nisu disruptovali ništa već jako dugo, jel? Dobro. Ne, ali vidi, drugačije sad, i ljudi su mnogo, mislim, mladi ljudi koji su tu, ono, u suštini obrazovana neka radna snaga, da tako kažem, su mnogo svesni opcija koje imaju. I meni je, na primjer, bilo šokantno, onda sam prosto shvatila da je to sad vreme u kome živimo, da sam ja pričala s nekim ljudima po inostranstvu koji uglavnom rade po IT industriji, koji meni dođu i mrtvi ledni i kažu, pa šta ja ne bih volao da radim za Google? Ja ne bi. Ja bi radio za pa sad neku tamo drugu firmu za koju možda nikad nismo čuli, ali je toj osobi nešto tu zanimljivo. I prosto nije više to na taj način, znaš, promenilo se tržište i mnogo je sada izraženija percepcija da i mi biramo, a ne samo korporacije. I otud i čitavo takmičenje sa uslovima ovakvim ili onakvim i čitavo takmičenje na kraju krajeva i u kulturama. I ko će da ti da lepšu kulturu u kojoj ćeš da radiš, da se ti više osjećaš kao čovek, da ti bude lepše. I da, okej, okay, naravno, to i dalje prolazi tu i tamo po nekom, ali i tu ima posledica, i tu ima to uzbunjevača, whistleblowera, kako to sad se kaže, i te organizacije sve češće moraju da reaguju na ovaj ili onaj način, javno ili interno, ili i javno i interno, i vidi, i to su ti sve troškovi. Znači, da se razumemo. Sve to što je Uber radio je njima sve trošak. Znači, sve to dovođenje konsultanata, sve to sada kampanja da se oni predstave kao da se menjaju ili da su drugačiji, to ti sve košta. Ali ovi start-up problemi nisu u stvari jedini način da imaš toksičnu kulturu. Postoje i mnogi drugi načini. Ti si promenila, jedno od njih su diskriminatorne kulture, jel? Tako je. Što je čudno s obzirom da ne bi smela da postoje, jer zakonski su regulisane, jel tako? Pa da, vidi, ali zakonski je regulisano nešto što je tu, kako da kažem... Mislim, minimum. Pa upravo, neki minimum koji ti treba da ispoštuješ, dakle sad smo valjda došli na nivo da kad dođe žena na intervju da ti ne pitaš kolika vam je porodica, da li planirate porodicu i kakve su vam reproduktivni planovi. Ja se nadam da smo ipak sada tu negde dostigli taj civilizacijski nivo da to više ne radimo, ali to ne znači da i dalje ti imaš organizacije u kome su dopuštena neka ponašanja. Mislim, mi vidimo kod nas da su dopuštena ponašanja, da ti ne promovišeš žene iako zaslužuju, i to je najbenigniji primer, da konzistentno žene imaju manje plate od muškaraca, i taj gender pay gap je veliki problem, i to je problem i šire kulture, i ne samo kod nas, zato što žene traže manje novca, manje su spremne da pregovaraju, i tako dalje, i tako dalje. To su sve nekakvi načini diskriminacije, ali imaš te koji su baš, i oni su negde stvar kulture, jer ti isto tako možeš da sedneš i da kažeš, ok, aj sad da vidimo kako ćemo ovim da se pozabavimo. I ubacit ću sad nešto, skoro sam videla jedna firma u Hrvatskoj koja je IT firma, je išla na tu sad radical transparency priču. Oni su napravili sistematizaciju unutar organizacije po senioritetu i sve svoje troškove su učinili interno javni. Znači sve. Svi znaju kakva je svačija plata, koliko para ide na kafu, koliko para ide na održavanje kola i tako dalje i tako dalje. To je izuzetno organizaciono hrabra odluka i teška.
ali sa time da bih ipak zadržao, ako je primjer koji sam ja video, a video sam njihovu lestvicu platnih razreda, ti platni razredi su ipak dosta široki, u smislu postoji između tih platnih razreda dosta lufta, da ono, postoji razlika između jednog programera i drugog programera na istom platnom razredu. Ne, okej, vidi, neću ja da kažem da je to savršeno, ali hoću da kažem da je to, na primjer, jedan način da ti prosto tom transparentnošću onda pokažeš, jer oni da bi to uradili, oni su prvo išli na to da izjednače malo plate u okviru iste kategorije. I ti ako se opredeliš za to, onda to znači da recimo svesno smanjuješ gender pay gap ako si ga imao. Znači da svesno podižeš ženama plate, pošto nećeš smanjivati, ja, jer će onda ljudi ti odu, podižeš ženama plate da bi bile na istom nivou sa kolegama koji kao muškarci rade isti posao. Recimo, to je samo jedan primjer, sad mi je pao na pamet. Ali ima mnogo drugih, mnogo implicitnijih načina diskriminacije. Samo mislim da je dosta bitno da nismo sigurni da li je to kod njih bio slučaj, u smislu moja pretpostavka je da kao ako su toliko otvorena organizacija da možda nisu imali taj problem. Ili ti znaš da su jesu imali? Ne, oni su napisali da su imali. Znači, ono što sam ja pročitala je da su oni rešili da uvedu tu sistematizaciju, da naprave transparentnost i da bi to mogli da urade, da su prvo prosto počistili po svojoj kući, mislim, ono, i da su se dobro spremili jer su znali da će to uticati na kulturu i da će otvoriti mnoga pitanja u organizaciji. Znači, zašto je ovo ovoliko, zašto ja sam na ovom nivou, a ne na onom, kako ja da dođem na ovaj, i tako dalje, i tako dalje. Ali ti to onda daje tu neku vrstu, mogu da kažem, i radikalne transparentnosti, gde onda sve svima jasno i svi odjednom postaju uključeni i sve postaje, kako da kažem, mislim, svačiji posao na neki način. Znači, tebi je jasno šta ti treba da radiš da bi napredovao, kolika će ti biti plata kada napreduješ i tako. Mislim, ima i drugih načina da se to postigne, ali ovo je zanimljivo jer mi je svež primer i nije američki, nego je regionalni, kod nas je. Interesantno, mislim, da su imali toliku svest da su kao odlučili da se pozabave nečemu, mislim da postoji pretpostavka ljudi da diskriminacija se rađa samo iz namere, a oni očigledno nisu imali nameru, nego su kao pokušali da na neki način adresiraju nešto što je evoluiralo samo od sebe u njihovoj organizaciji. Vidi, ja mislim da, nažalost, u nekim ovim bro kulturama ljudi pola vremena nisu ni svesni da diskriminišu. Znaš, mislim, da budemo potpuno otvoreni, ja sam bivala na sastancima gde neka koleginica koja je deo organizacije, recimo, odlazi na trudničko i gde neko ko je menadžer nekog tima kaže, ja opet nam je razumeš, mislim, to je... mislim, on ne kapira čovek, kako ti objasnim, to je tako naviklo, tako odraslo, tako vaspitano i ti imaš tu vrstu diskriminacije koja nije sa namerom, neće čovek nekog da povredi, ali prosto to je tako jače od njega. Mislim, generalno da ne pričamo sad o to, objektivizaciji žena, da li mi sad svi sedimo pa kad nam dođe kandidatkinja na razgovor za posao, posle toga komentarišemo je li lepa ili nije lepa i takve stvari koje stvarno, mislim, ja nemam teksta, šta je to. To su sve neke stvari koje, mislim, kako da kažem, možda ne možeš da nazoveš toksičnom kulturom na taj način na koje možeš da nazoveš ovo što smo pričali, Uber i slično, ali su svakako diskriminatorske kulture. I one dugoročno nisu dobre, iz njih će ljudi odlaziti. Još jedna stvar koja se često dešava u toksičnim kulturama, a to je sindrom produktivnog idiota. Kada imaš nekoga ko kida svoj posao, ali niko ne želi živ da radi sa njim, zato što je čovjek je nesnosan. Eto, to ti je odgovor na to pitanje. Izvini, sad opet, ja sam iskoristio muški rod, zbog toga što je većina ljudi kojih sam se setio su bili muški, ali sećam se i par ženskih primjera. Čisto da ne bude diskriminacija, u smislu, to je vrlo važno. Ne, vidi, ali ti si sam sebi sada dao odgovor na to pitanje, a odgovor je, ali niko ne želi da radi s njima. Znači, vidi, što se toga tiče, i to je jedna od stvari koja se takođe mnogo promenila. Znači, pre 10, 20, 30 godina mi smo veličali te ljude,
koji su na neki način vizionari, pa on je kidač u poslu, pa sad to nema veze, ako će da vrišti na sve nas, mi ćemo to istrpeti jer on je toliko genijalan. E sad su se stvari malo promijenile, pa je za početak malo i stav drugačiji, za početak je mi to nećemo istrpeti, nego ćemo ili da kukamo šefu, ili da uzmemo bolovanje, ili da se samo ne pojavim na sastanku, ili da kažem uradit ću nešto, samo ne moram s njim da pričam, pa ću da vidim šta ću posle. I sad, to je opet stvar odluke na nivou organizacije. Ja takođe znam, mislim, svi prosto susretneš se u karijeri. Ja znam neke organizacije koje su odlučile da takve ljude prosto nekako odstrane iz organizacije. To je isto proces. I to je proces koji je i zakonski kompleksan, i regulatorno kompleksan, i da sad ne ulazimo u to. Ali vidi, to je nešto što ako mene pitaš, treba da postoji kao konsenzus na nivou organizacije. Mi ovakve ljude nećemo u timu. Za to postoje i ljudski razlozi, jer hoćeš da ljudima bude lepo na poslu, i ekonomski razlozi, jer to je upravo ovo što sam ja rekla. Tim ceo je manje produktivan, bezvoljno radi, ljudi na kraju krajeva odu, jer neće da trpe bullying ili mobbing, ako imaju drugu alternativu. Ali takođe, kod efikasnog kretena problem je u tome što, znači, on mora da vodi neki tim i taj tim i dalje isporučuje rezultate. Međutim, postoji i treći problem sa njima, a to je da drugi timovi oko njih onda krenu da smanjuju svoj performans zbog tog uticaja koji ima taj treći tim. Upravo, dakle, ti imaš tu i direktno na neki način impakt na biznis, i sad je opet pitanje i tvog biznis modela, znaš, da li ti hoćeš da se oslanjaš na te neke kao genijalce ili hoćeš da stvarno rasporediš nekako snagu u timu i da ljude na taj način razvijaš, ali ako je odluka ta, onda je to nešto što mora da bude, da nećeš takve ljude u timu, onda je to nešto što mora da bude jasno prosto svima, od onog ko radi rekrutment, pa nadalje u lancu. Prosto da takvo ponašanje u ovoj organizaciji nije prihvatljivo. I kako onda ta osoba na rekrutaciji, to je u stvari onda poenta onog culture fita, da? Pa između ostalog, da, između ostalog, da. Mada ovo što ti opisuješ nije samo stvar culture fita, ovo je prosto, znaš, ti prepoznaš da je to neko ko generalno nije timski igrač. Znaš, i bez obzira što piše u svim CV-ima, ja sam izuzetan timski igrač, nismo svi timski igrači, ili nismo svi igrači za iste timove. I vidi, da se razumemo, ni to nije strašno. Ima poslova koje ti sa svim dovoljno dobro možeš da radiš i kao pojedinac, ili da freelancuješ, ili da radiš kao eksterni konsultant. I to je na nekom nivou okej, ali onda treba prosto svi to da osvestimo i da vidimo na koji način ta osoba može ono i sebi da doprinese i nekoj organizaciji ili organizacijama, kao neko ko prosto ne mora nužno bude deo tima. Mislim, i to je čak opcija, ali kažem, ja mislim da je to za kulturu, za timove prosto loša odluka da ti nekog tog trpiš jer je on kao super top performer. Ali takođe, svi saveti koje smo do sada dali i sve o čemu smo se dotakli, veoma zavisi od životnog ciklusa kompanije, je li tako? Tako. Kao ono, u trenutku kada se kompanija probije na tržište, kada tek grabi ovaj tržište, je ogromna razlika u odnosu kada je lider na tržištu i kada već postaje etablirana kompanija. I kao generalno je problem firmama da osete kada su prešli tu granicu, u smislu manje firme koje se tek grabe su obično daleko više kompetitivne, daleko više move fast, break things i tako dalje, što ne radi u trenutku kada imaš recimo 50% market share-a i 10.000 zaposlenih, jel? Tako je. I upravo je to što si ti opisao. Dakle, ti kad krećeš, ti tu radiš pola na entuzijazam, pola na instinkt, i takva ti je kultura, i na kraju krajeva trebaju ti takvi ljudi koji se prosto ono, vozi te stvari, lože se na te stvari. A kad si prvi na tržištu, onda je stvar koju ti nudiš nešto drugo. Znači, ovde ti nudiš i kao novi izazivač ili novi igrač na tržištu, ti nudiš nešto drugo. Ti nudiš neku inovaciju, ti nudiš neki polet. Mislim, to je nešto što tebe u tom smislu odvaja, nešto drugačije. A ti kad se već etabliraš, ti si onda tu, nudiš neku sigurnost, pa mi smo iskusni, pa ovakvi, pa onakvi. I onda ti naravno treba na neki način i takve vrednosti i takva kultura i ljudi koji to mogu da projektuju, mislim, i ka unutra i ka spolja. E sad, kako to prepoznati, pa kako ti kažem, mislim, tako što se baviš svojom kulturom, ali vidi, kulture se menjaju, mislim, ti ćeš znati to bolje, ako pogledaš vas. Šta je vama bilo važno u prvi godinu dana i kako ste radili, a šta vam je važno sad?
Da, ali ja nisam publika sobstvenog podcasta, nego su ovi slušalci. Good point. Ali čekaj, onda ajde, mogu da provam nešto drugo. Pa ne, mogu ja da ti kažem primer naš, ali ti da razmisliš o drugim primerima, na drugim kulturama, kao šta bi još bili, recimo, za nas. U početku mnogo smo bili isprepletani, u smislu nije se znalo ko šta radi. Očekivalo se da će svi raditi sve i tako dalje. Sada smo pokušavamo trenutno da uđemo u neki period kada svi imaju mogućnost da rade sve u slučaju da to žele, zbog toga što ih multidisciplinaran posao motiviše, ali takođe su te stvari koje preuzimaš dosta definisane, da ne bi, jer se te sive zone kojima se dešavaju nerazumevanja se dosta nagomilavaju na timu od 25 ljudi u odnosu na timom koji stoji za jednom kružnim stolom i svi se međusobno gledaju, i kad ovaj pored tebe kine, ti znaš da mu je hladno, a tek kad mu se nešto dešava na projektu i lupa se po čelu. Tako da, eto, to je recimo ono jedna od stvari koja je dosta doprinala, koja se dosta promenila kada nam je tim narastao. Kultura komunikacije je nešto na čemu smo takođe morali dosta da radimo. Kultura zvanične komunikacije, u smislu, opet, ono, kad nas je bilo, Miloš je identifikovao par tih, ono, baš ključnih skokova. Recimo, skok sa 8 na 12 nije skok od 50%, to je skok između dve organizacije. I slično tako, skok sa 19 na 24 opet nije skok od koliko god posto, nego je skok između dve organizacije. Jedna od stvari koje tu dosta utiče jeste nivoi hijerarhije koji se stvaraju neminovno. U smislu, kada se podelimo ko je zašto zadužen, postoji neki red tu ko uzima koju vrstu zadataka, i onda postoje neki nivoi koje međusobno moraju da sad komuniciraju na neki način. Znači, ovaj gore ne može da svoji urla jer ovaj ga dole neće čuti, ili će se uplašiti i prestati da ga sluša i tako dalje. Tako da u tom nekom skoku 19 od 24 kultura komunikacije je postala jako bitna. Ne zato što niko nije bio kulturan, vaspitan i tako dalje, nego zbog toga što su ti procesi, kako smo do sada funkcionisali, nisu bili primenljivi na toliki tim. Ok, i to je sada, mogu da se nadovežem, to je jedan od načina kako znaš. Prosto, stvari koje su radile više ne rade dovoljno efikasno, ali vi ste kao organizacija vrlo, kako kažem, vrlo introspektivni. Često organizacije nisu, i onda ih u stvari to što ih natera na promenu bude to kad stvari prosto počne se raspada i kad počneš praviš ozbiljne greške, pa onda te to natera. Ono što isto može da ih natera je neka drugačija situacija na tržištu. Znaš, nešto se promeni na tržištu, pa onda i ti moraš da menjaš, nekad si ti prinuđen da menjaš malo kulturu ili način rada, zato što neko ko je konkurent je, evo, vidi sad oni su počeli ovo ovako, aj sad i mi da probamo. Tako da ima raznih stvari koje tu motivišu organizacije da promene kulturu. Ja mogu ti dam jedan primer koji je meni bio vrlo zanimljiv, a to je Netflix kao kultura. Oni su bili napravili dosta jednu radikalnu stvar na početku, pre sad ja više ne znam koliko to ima godina, 15-20 možda. Oni su postavili jednu kulturu koja je isto tako bila dosta radikalna, i oni su imali dve vrednosti, freedom and responsibility. I sve se vrtelo oko toga. Znači, oni su bukvalno bili ovako. Mi nismo porodica i nikad nećemo biti porodica, mi radimo zajedno. To je prva stavka. Druga stavka, mi zapošljavamo vrhunske stručnjake i njih ćemo vrhunski da platimo, i to nam je jako važno. Takođe, ukoliko u jednom trenutku samo pristojno obavljate posao ili nam treba neki skill koji vi nemate, mi ćemo vam dati lep severance package i nećemo da vas zadržimo, radije ćemo da hantujemo s tržišta neko ko to već zna i bolje u tome i da ga dobro platimo. Mi ne ulažemo ništa u razvoj zaposlenih, mi mislimo da ako ih stavimo u Strava tim i damo im da radi izazovne poslove, da će to za njih da bude razvoj. Pazi, to je dosta ovako... off. Da, da. Vidi sad šta je tu meni zanimljivo. Meni je to zanimljivo, meni lično, ja ne znam da bi ja volao tamo da radim, jer tu ti je jasno da je to dosta onako kompetitivno i ti tu treba da kidaš i da za to dobijaš razne neke perks i benefits, i da takođe i ono što je važno, to je taj deo freedom and responsibility. Znači, ti dobiješ neki svoj budžet, troši ga kako ti misliš da je u najboljem interesu kompanije, i to ljude isto vozi. Znači, da ti imaš tu vrstu odgovornosti i odgovaraš svoje rezultate, nešto isto vozi.
kažem, meni se neki delovi te kulture, recimo, meni lično uopšte nisu privlačni, ali mi se dopada jer vidiš koncept iza toga. Vidiš da je neko seo i da je razmišljao i da je doneo neke odluke koje tebi mogu, i to je ono što pričamo, za kako biraš kulturu. Znači, ti vidiš tu, to je to. Da li bi ja tamo radila? Vjerovatno ne. Da li mi se koncept dopada? Da, jer je promišljen. Nije za mene. E sad pazi, ono što je zanimljivo je ta žena koja njima to napravila, ima i knjiga, isto možemo taj link, i ima odličan slide deck koji je ona objavila, koji je ona napravila revoluciju HR-u. Ta žena je posle 10 godina, recimo, dobila otkaz. I oni su malo promenili kulturu. Zato što su narasli, zato što se stvari na tržištu promenile, zato što su oni postala nekakva drugačija kompanija, i ti danas da kažeš ljudima mi ne ulažemo u vaš razvoj, kako ti kažeš, više nije na taj način prihvatljivo. I dalje se oni voze na tu priču freedom and responsibility, ali uz to sad imaš i neke druge, prosto imaš i neke druge stvari, drugačije su oni organizacije. Znaš, i neke druge stvari su im takođe u fokusu. Jedna stvar koja je njima omogućila tako nešto je činjenica da sve na kraju što oni rade je veoma lepo kvantifikovano. Mm-hmm. Dosta poslova koje dosta ljudi radi nije toliko lako kvantifikovano. Ako ti produciraš neki Netflix show, možeš da vidiš tačno koliko minuta su ljudi gledali ukupno taj Netflix show, tako da tvoj KPI je veoma očigledan, mada i tu može da se napravi sad 1001 potpitanje, u smislu prvi Office kada je izašao, nikoga nije gledao i bio je užasan, a na kraju je najpopularnija serija te dekade možda. I sad, ono što čime bih voleo da završimo je da pokušamo da se apstrakujemo iz celog ovog našeg razgovora i da kažemo o čemu smo zaista pričali i zašto. I ja ću pokušati da napravim neki rezime, ali ti me dopuni u slučaju da to nije tačno. Znači, pre svega, kao pokušali smo da osvestimo ljudima da postoji organizaciona kultura i koliko je ona bitna za njihov razvoj. Ne za njihov razvoj, nego za njihovo zadovoljstvo poslom na kraju. Onda smo prošli neke tipove kultura koje su trenutno aktualne, koje primenjuju kompanije, što je opet zaključak svega toga je da ne postoje loše i dobre, nego da svako treba da bira kulturu koja mu najviše odgovara, sa svešću nekih negativnih strana koje su često neizgovorene, koje proizilaze iz tih lepih vrednosti, nastojanja i fancy stvari o kojima volimo da pričamo. I na kraju smo pričali o tome kako nekada korporativna kultura može i da zastrani, u smislu da postane toksična ili da ohrabruje neka negativna ponašanja, i dali smo neke primere kako može da se to adresira, i opet što je još bitnije za slušalce, kako da se nanjuši na vreme na samom intervju, da bi opet kao ne bi dospeo neku takvu kulturu. Znači, sumirao si fenomenalno. Ja nemam što mnogo da dodam, osim, i to mislim da je jako važno, ako krenete da se bavite kulturom i sobom u toj kulturi i ako prepoznate da nešto nije okej, pričajte s ljudima, recite šta nije okej. To je jako teško, ali prosto postoje mehanizmi i pravni mehanizmi, a postoje i javnost, i sad već ta vrsta uzbunjivanja, odnosno ukazivanja na toksičnu kulturu, na mobbing, čak i kod nas počinje da ima neki odjek. I mislim da je važno tu da ljudi shvate da se ovo tiče i njih, a ne samo neka organizacija želi da izvuče iz mene još više, pa kao sad će oni da mi uvedu feedback ili neće. Nego ajde da vidimo kako meni da bude lepše tamo gde radim i kako da pomognem drugima da njima ne bude loše tamo gde rade.